Oni su, oni su dobri da formiraju, da formiraju male stranke tematskog tipa, da odvoje razne grupe ljudi, da podele, vi ćete biti monarhisti, vi ćete biti strukovno udruženje, vi ćete biti eksperti, vi ste demokrate, da kažem, ultraliberalnog tipa, ovo su, on formira tako male stranke da ne dođe slučajno do formiranja jedne, jedne ili dve, da kažem, možda čak nije loše ni dve stranke kao što je da kažem, dole u Crnoj Gori i pridružila im se URA, njemu je to bitno. Tako da mislim, mislim da oni nemaju, nemaju tu mogućnost slobodne, slobodne volje, slobodnog odlučivanja šta će, šta će da uradi. Drugo, ja se ne sjećam POX bilo kad je napravio bilo kakav miting protiv Aleksandra Vučića. Na, naravno da nije, pa oni su ga podržali na predsjedničkim. Ali kažem, da li postoji opcija da oni koji podržavaju Aleksandra Vučića i u njemu vide čovjeka koji brani interese Srbije, da takođe mogu da kažu ne ultimatumu, ovo ne sme se, ali ne može, Boško se Obradović ne je javno, prihvatiti. Ali pazite, evo, jeli, pričali smo morate da gađate POX-a i njegovo biračko telo, da mu kažete... Dobro, ali ovo, mi nismo, nismo politička opcija, znači, pa mi gađamo da se zaustavi, da se ustavi izdaja zemlje, mi da, pa ne, ne, kupimo, ne kupimo, da kažem, kajmak od, trebaju od ovih stvari. Trebaju građani koji možda ajte, imaju poverenje u Aleksandra Vučića, ali be to žele da mu znači, kaže i ne, da kaže ne ovom ultimatum. Jedan. Građani koji imaju poverenje u Aleksandra Vučića, slažem se da tu verovatno ima ljudi koji su, koji su patriote, koji su protiv izdaje. Čak mislim da je većina ljudi i njegovih pristalica, jer će mu to biti jedan od većih problema. Da, da. U narednom periodu. Nisam ja siguran baš kako će na nižim nivoima, da li će on uspeti njih da ubedi da i preko ovoga preću. Upravo zbog toga, što njegovo biračko telo... Njegovo biračko vama telo... nego nekim drugima. Razumete, protiv je francusko-nemačkog predloga, protiv je Europske unije po svaku cenu, protiv je sankcije Rusiji. Gledaće kako da ih ubedi, kako da ih ubedi u narednom periodu da budu za... Pazite, oni su bili protiv gej brakova, to je isto biračko telo. Pa je onda Vučić mic po mic napravio Srpsku naprednu stranku, doveo Mariju Šerifović da peva, video to je prošlo. Znači, nisu je zviždali, nisu je gađali, na onom, ako sećate, na jednom od većih mitinga. Nakon toga, to onda je doveo Anu Brnabić. Kad je video prošla Marija Šerifović, hajmo onda Ana Brnabić. To ljudi ne razumiju, zato što on to ide postupno. Ljudi su, naravno, većina ljudi ne prati politiku ni blizu, koliko vi ili ja, pa te stvari verovatno i ne vidi. Ili zaboravi, opterećeni životnim, životnim problemima. Ja te ljude apsolutno razumijem. Mislim da je ovo... da će on ići to mic po mic da ubedi svoje, i svoje glasače. Zašto mislim da je ovde nije, nije moguće za sad? Šta je on tu dobro pokazao? On je javno, javno njih iskompromito. On je javno pokazao da su oni njegovi onda kad su branili Republiku Srpsku i pili vino sa njim. Gde je on njih, da kažem, tu, i, tu im je dosta srušio, tu im je dosta srušio reputaciju. To ne možete da, da im oprostite. Šta? Pa to je ispijanje vina. Iako je Boško rekao da je to bila greška, da se izvinjava zbog toga i... Ne, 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 nije problem što je, što, što je to bila greška. Problem je u tome kako su se oni ponašali nakon, nakon tog vina. Znači, ne mislim sad nakon tog vina od pijanstva, da se da, da. Pogrešno razumete. Problem je u tome što je Boško Obradović dva meseca nakon popijenog vina izjavio da nikada neće Aleksandra Vučića rušiti na temi Kosova. Pa ne biste ga ni vi. Kako mislite ne bismo? Pa... Eto, šta mi, čemu služi ovaj protest? Pa dobro, ako Vučić kaže ne, vi ga ne rušite. Pazite jednu stvar, ako Vučić odbije, ako Vučić odbije ovaj, ovaj predlog, taj je protest uspeo. Pa to? On je ostvario svoj, on je ostvario svoj, svoj cilj. To je jedna, svoj jedna verzija Boškove, Boškove ove verzije. Verovatno se uplašio i rekao, aha, ako će Amerikanci dovesti Mariniku Tepić, ja neću rušiti Vučića. On je bio u koaliciji šest meseci pre toga sa Marinikom Tepić. Pa zato je izašao. Verovatno se uplašio. Od toga mislite da izaš? Pa ne, ne, govorim o jednoj verziji. Ja sada malo simplifikujem, ali kažem, ako, ako stranci misle da ću ja da srušim Vučića, da bi neko doveo Mariniku Tepić na vlast, ne, ne, ja neću da srušim Vučića. Jer ima iskustva s 5. oktobra. Upotrebili ste Koštunicu da srušite Miloševića i doveli Đinđića na vlast. Ja to ne želim. Ne želim da budem novi Koštunica, čite Boško Obradović, da srušim Vučića da biste vi doveli Mariniku Tepić. Mislim, to je, ajde, neka vrsta kažem, političkog razmišljanja. Niti, to su sve stranke koje imaju jednocifren rejting, čak, pa daj Bože, neka od njih da ima. Nekad ima jednocifren, pa je Koštunica raketno postao popularan. To je nepredvidivo.
Koštunica, pa dobro, Koštunica, da, ali mislim da je loše poređenje Koštunice sa bilo Boškom Obradovićem, bilo Marinkom Tepić, pričamo ipak o profesoru, univerzitetskom profesoru, pričamo o čoveku koji 10 godina pre toga je bio u opoziciji, pričamo o čoveku koji, ja mislim, je jedan od retkih ljudi koji u ovoj zemlji bio nekada na vlasti, povukao se, dobrovoljno se povukao sa te vlasti kad mu je stranka imala koliko, 7-8%.